vezu sa Aneli? Oprosti, Maš. Da li se kaješ zbog veze sa Aneli? Sad da. A što sad da? Sad pa zato što se sve ovako izdešavalo i što je ovako sve ispalo. Da, nismo trebali da ulazimo, ali sad tako je moralo da bude. Ali dobro, imali ste i milion lepih trenutaka. Jes, moj svaki lijep trenutak je bio sa njom kada sam bio zajedno sa njom. To je moj bio svaki lijep trenutak kada je bilo normalno, kada nije bilo normalno, nije bio lijep trenutak. I sad ovako kad malo bolje razmisliš... Sve je greška. Sve. Aneli, jel ti smatraš isto greškom što si ušla u odnos sa njim? To je jednostavno tako Maša trebalo da bude. On je birao put da taj da bude trnovit, tako da sve je bilo na njemu. Ja sam dala sve od sebe da ta veza uspije. Da uspije. Ali misliš da je on dao sve od sebe? Pa ne. Ne. Pokazao je to sada na kraju svega što se desilo. Tako da. Ok. Pitanje za Đedovića. Da li se osjećaš kao da si u vezi sa Mijonom i Ša, pošto Ša stalno priča? Maki, jel sam u pravu? Nemoj da nas odaš. Mene niko u životu nije zvao Maki. Ja u životu me niko stvarno nije zvao Maki. Mene mama nije zvala Maki. Kad mene zvali, nisam je bio toliko Mio, verovatno. Pa šta bih ti rekao? Ja ti se kunem, ja ih slušam sada. Ja ne znam šta bih ti rekao. Evo, kunem ti se, ja sam mislio da oni bar imaju neku granicu. Ovi ljudi ne da nemaju granicu. Ja sve razumem. I šale, i sprdnje, i priče, sve apsolutno razumem. I zanimljivo, i reality, sve. Ali ovo više, ne da nema granicu. Pa ja sam trso već, ne, tako da mi sad lagam. Ali to nije mi ni izgovor da je lud, nije mi izgovor da je puko, nije mi izgovor ni ono što ona radi. Meni to više ništa nije izgovor. I granice ludila su prešli, i granice sprdnje su prešli, i granice, dobro, zdravog razuma nije ni bilo. Tako da stvarno ne znam, a osjećam se, ne znam, osjećam se kao upravnik ludnice, iskreno da ti kažem kako se osjećam. Osjećam se kao upravnik ludnice, onaj, kako se zove u Žikinoj dinastiji... Kad su u one bolnici, da. Doktor Nedeljković, osjećam se kao doktor Nedeljković, kunem ti sa životom. Ne zna se, ne, to je prezanimljivo, je zaista. Ne, Nedeljković, ludi dirigent to radi, onaj Herbert von Karajan što je mislio da je. Tako da, ne osjećam se da sam s bilo kim ovde u vezi. Ja ove ljude uvezao bi jedino u ludačke košulje, a ništa drugo. Iskreno da ti kažem, a da je malo pameti među ljudima i institucijama koji se bave mentalnim zdravljem, davno bi ih vezali u ludačke košulje, ali očigledno i ovima što rade tamo s tim ludačkim košuljama, ovo prezanimljivo, pa i oni gledaju, jer sam video u mnogim bolnicama na ekranima da ide zadruga, tako da ne osjećam se da sam u vezi s bilo kim, osjećam se zaista u određenim trenucima kao da sam ja lud, a onda se osjećam kao upravnik ludnice. I često mi se smenjuju osjećanja. Mislim da izuzetaka... A što, Maki, vidit ćeš čepežat pan sa zvončicom doleti, brate, na svakom? Šta bude cima svaki drugi dan? Ne, ta će da bude u depresiji, da vrišti, da leži u kući, gleda u jednu tačku pušici. Dakle, mirno na medenom mesecu. Da, i puši cigare. Onda će posle 10 dana da me pozove. Onda će da ide da potpiše opet ugovor, da ja ću ga poslati, da zakažem. I to je ustaljena stvar. Te priče koje on priča mu se dešavaju u realitiju. To nije tačno. Prošle godine u februaru izašao iz realitija. Do avgusta je stigao i da se oženi i da se razvede. To nije bilo. Blamanje. To nije bilo u realitiju, tako da te priče drugačiji su napolju. Napolju su gori. Brzo se živi. Mislim da ćemo izma reći da. U subnaru. To je ono, brate, brzo se živi. Da. Naravno da će reći. Jer napolju još luđi, to si sad. Naravno da će reći da. Pa vi ste već do sad venčali i razveli, tako da ste napolju. Kako si mogu? Da, tako da... Ti si još luđi napolju. Nisam normalit. Pa kaže čovjek. Pa to što sam se zajedno. Ne, stigli bi da se venčate i da se razvedete. Ne osjećam se kao u vezi. Maki me samo on zove. Mene, ja zaista nikom toliko mio u životu izgleda nisam bio da me zove Maki. Zaista, kunem ti se životom. To znači sam bio. Ja nikad, mene niko nikad nije rekao Maki, kunem ti se životom. Ja toliko, iz Milošte me niko nije tako gledao. Dobro, dobro, pitanje za Aneli. Kako se osjećam, ako ćeš iskreno, tako se osjećam. Aneli, gde više vidiš ljubav, Mione sa Ša ili sa Stanislavom, gde i mi vidimo? I da, sinoć je Ša rekao za tebe da si namerno pitala ta pitanja kako bi ga ogradila i kako bi pomerila Mionu od Ša.
Ne, nikada nisam imala namjer da pomerim ni onu ša. Uvijek sam govorila. To su neke ša teorije. On mene mnogo nervira. Evo sad me upravo nervira. Uvijek sam bila za tu njihovu ljubav. Govorila sam da vidim tu nešto jer... mislim da mi on radi ovo, da je odgovara ovo ponašanje ša, jer je to nešto njoj novo. Neki dan je rekla da je njoj dosadno bilo sa Stanislavom, sebi bilo monotono, znači da je ovo jako zanimljivo. Vidim, mi onu sam nekoliko puta uhvatila kako kad sa ša se svađa, kako ovako ono pogleda prema pravcu Stanislava, tu me je kosilo, to sam joj rekla neki dan. To me ono nekako kosilo mi se, znači da nešto... Mislim da osjeća to nešto, zbunjena je. Ne znam, bili vamo, bili tamo. Misliš da se kaje sad što je ovoliko zanimljivo? Ne, jer je radi. Ne, jer je ovo radi, ona voli od ša ovaj haos. Njoj je to zanimljivo kod njega. A što se tiče sa Stanislavom, između nje i njega, ne znam, jednostavno promjenjivog sam mišljenja, nikako da ono čvrsto budem, znaš, mi ona mi non stop... mijenja, tako da ne mogu ti sad maš onako da budem do kraja iskrena. Non stop mijenjam. Jedan dan mislim da osjeća nešto prema Stanislavu, onda drugi dan mislim da ima emociju prema ša, ali da ima neko kajanje prema Stanislavu, da je nešto tu naš muči ima. Svesna što je izgubila. Pa da, ali opet onda skonta da bi joj bilo kao dosadno sa njim, jer Stanislav je hladniji tip, ona više voli ovo, ovaj haos, ovo je Miona. Ovo je Miona. Ja sam joj postavila pitanje, da se osvrnem na prethodno pitanje. Postavila sam joj pitanje, bili nastavila da živi napolju sa ša, da joj svaki dan ima svađe sa njim, ili bi prije bila da joj Stanislav ponudi da ode opet u Rovinj sa njim, na šta bi ona pristala? Da živi sa Stanislavom mirno i da sve vremena na vrijeme ode u Rovinj. Da razbiju monotoniju. Ili bi, da, ili bi volila da svaki dan ima svađe sa ša, gdje ona odgovorila svađe sa ša. A ti misliš da je bila iskrena? Pa, ne znam. Pa ljudi, ko bih to idu u Rovinj? Ja imam mišljenje da ona voli taj haos, tako da je. Evo matora. Pa iti ćeš sa njim. Nisam stvarno rekao, sad se ne znam. Ja sigurno ne bih živjela u haosu. Misliš da je pokušala Aneli da te ogradi od Mione? Ne da me ogradi od Mione. Ne, ma još da ne bih, da se samo čite. Nisam to ni rekao, čoveče. Čekaj da kažem šta sam rekao. Odmah peni na mene. Znači, ne mogu da verujem. Peni na mene. Pa peni. Ajde, odgovoriš. Ne, peni. Kako ti doživljavaš peni na mene? To ti je rrr, to ti je nervoza, bes. A ne, peni na mene. Peni na mene. Ša, je li pokušala da te ogadi? Ne, nego je zaradi toga kao veliki šef će nam dati dobru nagradu. Pazi šta, navlačila je samo da odgovori kontra nešto da bude ono... Kako ja mogu nju navući ako ona radi sa svojim mozgom? Upravo si, pa to si upravo. Kako? Da, nikako. Kako? Nikako, nego kažem, samo si tako bocnula sa tim, ovaj kako se zove, a nisam ja... Pa tebi sam pomogla tu noć, jer si dobio odgovore kakve si želio i rekao si da je voliš najviše na svijetu. Pa ne ljutim se, ne osuđujem. Znači, postavljala sam konkretna pitanja. A nisam ni rekao da osuđujem i da se svađam, ja i rekao i taj dan, i ujutru sam ti rekao, si ti rekao nešto. Pa šta je onda problem? Pa nije problem, samo da kažem. I one su meni postavili, svi smo jednim drugim postavljali. Pa ko ti zamera, Bože? Ona je prvo pitanje meni postavila, bile se prije pomirila sa Svinom ili ša. I samo hoću da kažem, nisam ja u pozornicu, se svađam svaki dan. Imala sam i ja pravo da... Ovdje moram, jer ludim, baš zbog ovih šarim. Imala sam i ja pravo da njoj postavljam konkretno. Ko ti kaže da nisi žena, nego kažem... Ja izludim, evo to što gledaoci svi, znači nije to ja, vidim svi, pa i njena drugarica ju uhvati da gleda, pa svi. Znači, kako da se ne nerviram? Kako da se ne svađam sa njom? Kako što raskineš? Pa jebi ga. Svi kažu da je to najpametnije, ali ja verujem u što verujem i čekam. Ali dobro, ako bude krevetić, leškarenje, ruka lazi i to, to je... Ali to nisu te zabrane i ucene o kojima smo malo... To nije, ja kažem, to su činjenice. Zabrana je, nemoj, nego to je to. Vidjet ćemo sve. Pitanje za Ivana Marinkovića. Kritikuješ mlađe od...